Imam lovca, brate, od destroyera, od destroyera, od premium lovca samo, kako se zove, samo stravinara, ne igra mi se on. A skupljam pare da, ako mogu da skupim, da kupim i sa tri. Dobro, usro me matchmaker žešće, a CDC odavno nisam vozio, tako da ono, jebote, fame. A jebi ga, fame je fame. Ja bi bio još bolji igrač kad bi imao strpljenja više. Ja nekad nemam strpljenja. Evo ja sad nemam strpljenja, ja bi sad odmah ušao u grupu. A ne znam da li će moj tim da mi pomogne, to je problem. Zadnja granata mora da dinguje, brate, to je poznato. Nisam te trekao. Dobro, ajde, nisam te trekao. Može, brate, samo ti treba, tirao sam premium i možda zarađuješ kredite bez premium naloga, lagano. Nije, izbacilo su me zato što sam bio neaktivan. Nisam igrao uopšte. Prestao sam da igra klanske i kurac. Ja sam sad to mašao kao. To je kao promošaj. I to je promošaj! Ajde da ti verujem, igrice. Ajde da ti verujem da je sve to promoši. Black Prince. Šta ti je to toliko Black Prince? Opa, vidi ga! Nema, čovjek radi proxy spot. Hvala sub suprimak. Tata igre. Brate, kako njih niko ne puca toliko? Mislim, neka super, ja farmujem. Daj, brate, kako to mašim? Digovaj, ne da gledaš mene. Šta se sad ovo dešava, jebote? Vidite li mi ovdje
Brate, on će da me ubije. Aaaa! Jebote, nis treba ga remuje. Dobro. Nisu oni nikako, brate, opušteni. Hvala Subcreation Boy. Kaki opušteni, to ti znači ne zna koji više toksik. Sa to sam se ja i uklopio tamo. Ništa smešnije kako se lapa izme. Opa, treća markica! Dao momić, ovako skurac sam ga odigrao i uzem treću markicu. Ej, živote, koliko u plus? 180.000 u plus. Dobro, fina partija jebote, fina partija. Easy farm, pa brate, top tier, gledaj šta sam im uradio. GG, treća markica. Na koliko je sad ona? Da vidim samo. 95.58, znači ja sam baš bio ono na granici treće markice. A nisam imao pojma. Eto, vidiš.